Dakle, ovo je interesantniji dio staze na Mitikas. Nije strašno. Nema neke realne opasnosti, to je provalija. Mitikas, stalno u oblak, iz oblaka. Moram neki se stranu. Vidi pa kako je to. Hrabra Tanja. Pa da se pazi. Da, ovdje mi se mnogo više sviđa nego dosadašnji uspon je bio jako dosadan. I napor. Ovo tučeš koliko dava. Ovo je dio staze, onaj u kojem ti treba koncentrati. Ja? Da, ovo je najgori dio kad moraš ići dolje da bi išao. Da bi išao gore. Gore. Aj jebe mi mamu, pa mi smo mogli napraviti nešto žičar. Još tamo je.